Dobar dan. Dobar dan. Čekali ste i dočekali. Dočekali posle... Od kad živite u ovoj ulici? Od 82. A koliko je trebalo prođe godina? Pa trebalo. Kad su radili ono, nisu... Ne znam zašto. Ostavili su ovo. Ima mnogo naroda ovde, živi. Pa ima, dosta se to... Ranije malo bilo, to se smo sve to preko opštine, nove zgrade sve. Konačno je stigao asfalt. Konačno. Ja sećam, decu ste nosili na ramenima kad je voda... Pa jeste. Sećate se toga. Kad je bila poplava i čak i podrumi su bili tu. Ovako će sad biti? Nadam se, samo njih sve kanalizaciju i da, odnosno, slivnici. Ovde nema slivnik, čak je tamo na kraju, jedan ovo, ne znam kako. Dobro, važno da ja sam siguran. Važno je da ja sam siguran. Čestitam. Hvala.